pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću vam pokazati kako od jako jeftinog mesa, kao što su ovako kolenice ili možete uzeti butkice, da možete od toga pripremiti jedno ukusno predjelo za predstojeće praznike. Nešto što ste sami pripremili, nešto što nema u sebi konzervansa, tih nekih sastojaka koji se dodaju u nekim suhomesnatim proizvodima, a verujte, toliko je ukusno da će ne samo vaši ukućani biti oduševljeni ovako jednim proizvodom, već ako budete imali goste za predstojeće božićne i novogodišnje praznike, isto biti jako oduševljeni da zaista od jednog jeftinog mesa možete pripremiti tako nešto ukusno. I to na jedan jednostavan način, znači ne treba neka velika tehnika da biste to pripremili. Potrebno vam je jedna veća posuda, jedna šerpa, 2 do 3 polenice ili 2 butkice koje su malo veće, polovinu limuna koji će učiniti da se to meso jako brzo skuva i da bude onako sočnije, zajedno sa korom i treba, jedno parče crnog luka ili ovako praziluka, jedna ovako cela glavičica belog luka, nekoliko lista lovora, 20 zrna bibera i potreban vam je sol. Ono što ću uraditi, znači prvo normalno operite lepo kolenici ili butkice, šta ćete već kuvati, stavit ćemo u posudu. Normalno kad stavite u posudu, dolite vodu, tako da baš onako lepo prekrije, ali ostavite mesto da ona može i da ključa, normalno pošto ćemo ovo kuvati. U šerpu sa kolenicama, u kojoj sam normalno nalila vodu, kao što rekoh, dodat ćete jednu punu kašiku soli, ovaj limun, kao što sam rekla, spustite, njega ćemo kasnije izvući normalno, parče prazi luka ili crni luk, šta hoćete, nekoliko lista lovora, sve zavisi od ukusa, jednu glavicu belog luka i nekoliko 20 zrna bibera. Uključit ću da normalno ovo provri. E kad bude to proključalo, pustit ćemo na neku srednju temperaturu gdje nam neće to kipati i ostavit ćemo jedno 2,5 do 3 sata da se ove kolenice jako lepo skuvaju, da se odvajaju od kosti. Nakon 2,5 sata kuvanja, kolenice su se skuvale i možemo ih izvaditi u neku posudu da se ohlade. Kad se malo prohladilo, da možete da odvajate kost i meso, jednostavno ćete uzeti prvo i razrežite ovako na jednu stranu, obično na jednu stranu pukne, lagano ćete odvojiti, izvući kost. Ako se meso normalno lepo skuvalo, kost će se vrlo lako izvući. Evo ovako, nakon što ste otvorili, lagano skidete komade mesa, ali nemojte da pokidate ovu kožu, nego skidete samo meso. Stavit ćemo ovako u posudu. Ako vidite, sklonili smo svo meso, ostala je koža. Nju ćemo staviti na jedan tanjer i ponoviti sa 2 ili 3 koliko već imate. Evo vidite, meso sam pokidala na onako malo krupnije parčiće. Tu je koža koju sam odvojila, ovdje imate 100 grama narezanih maslina. Možete dodati ako volite i marinirane šampinjone, jako lep ukus daju. I ono što ću raditi, dodat ću so, začinsku crvenu papriku, biber,
i dodat ću ovako ovu ljutu papriku. Sve ovo lepo sjedinite, promešajte rukom. Evo, ako nakon što je ovo sjedinjeno, onda ćemo uzeti ovu kožu koju smo odvojili i jednostavno spustit ćete u neki pleh ili u neku posudu, možete činiju, neku plastičnu iskoristiti, sve jedno, nešto kao kalup. Stavite po celom dnu. Onda ću staviti svo ovo meso koje imam. Meso koje ste stavili u posudu, pritisnite ovako lepo kašikom ili nečim. A onda ćemo pokriti drugim delom kože koje je ostalo. Pogledajte da ima to svuda normalno. A onda ćemo sklopiti ovako sa strane. Prekriti drugim delom folije i naći ćete nešto teško da ovo pritisnete. Ostavit ćemo u frižder normalno, nečim teškim pritisnite i ostavite da odstoji, kao što rekao, do sutradan, a onda ćemo izrezati i da vidimo šta smo dobili od tri manje kolenice koje imaju otprilike negde oko 2 kg sve tri. Nakon što je ostajalo cele noći u frižideru, ili jedno 6 do 7 sata, vidjet ćemo šta smo dobili. Pogledajte kolika je to, ne bih mogla reći nazvati salama, ali, ili neka kobasica, ali jedan proizvod suhomesnati koji je, kao što rekoh, bez ikakvog dodatka, bez ikakvog aditiva, nešto što slobodno možete ponuditi vašoj deci normalno i vama, bez bojazni šta ćete u stvari pojesti. Pogledajte kako to izgleda. Sad ću ja da izrežem lepo. Pogledajte. Zaista predivno. Nešto što može da vam služi kao predjelo za predstojeća slavlja, nešto što je stvarno ovako i dekorativno, a i ukusno. Ja se nadam, dragi moji prijatelji, da će vam se ovako nešto dopasti. Kao što rekoh, možete staviti unutra masline, možete staviti šampinjone marinirane, dobit ćete zaista nešto što će se kogod bude probao oduševiti. Ja se nadam, dragi moji prijatelji, da će vam se ovako nešto posvideti i da ćete u predstojećim praznicima pokušati da pripremite ovako nešto. Verujte, ne da ćete se samo vi oduševiti i vaši ukućani, već i ako budete imali goste, svi će vam tražiti recept, a recept je jako jednostavan. Priprema se na vrlo jednostavan način, a za uzvrat dobijete zaista jedan predivan ovako suhomesnati proizvod koji baš znate od čega ste pripremili. Od jednog jako jeftinog dela mesa, jedan savršeni i ukusan proizvod koji možete, eto, servirati za vreme praznika. To je bilo za danas sa mog kanala, a mi se vidimo već sutradan sa nekim novim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal, jedno veliko ćao, prijatelji!